Na dan obeležavanja Dana opštine Bela Palanka predsednik opštine Goran Miljković navodi da je u poslednje dve godine mnogo toga urađeno, pre svega u oblasti ranije definisanog prioriteta ekonomskog razvoja. U tome ističe i podršku predsednika države. Već 2018. s podršku predsednika došao prvi investitor, rekli smo da je prošle godine negde u ovo vreme došao još jedan investitor i to je nekako najveći uspeh u prethodnih dve godine. Otvorili smo 200 novih radnih mesta i ne sumnjuje ekonomija je prioritet u politici, u radu lokalne samouprave. Bilo je to još puno projekata, ono što je dobro da smo u jednoj teškoj godini koja je iza nas uspeli da realizujemo skoro 90% svih onih planova i projekata koje smo planirali za 2020. godinu. Osim epidemije, Bela Palanka se u januaru suočila i sa poplavama. Pomoć je u nekoliko navrata stizala i od opštine UB, higijenski paketi i pomoć za obnovu oštećenih kuća. Predsednik ove opštine, Darko Glišić, od danas je počasni građanin Bele Palanke. Priznanje mu je uručeno na Svečanoj akademiji povodom Dana opštine. Zahvalan sam svim građanima opštine Bela Palanka. Ako sam to zaista zaslužio, onda je moj ponos još veći i zaista se osjećam onako prelepo, uzbuđeno. Nemerljiv je uspon ove opštine od kad sam prvi put ušao u nju negde tamo u leto 2016. i sada kada u leto 2021. posmatram i pravim, pokušavam da napravim razliku. Prilikom poplava pomagale su i bratske opštine Mali Zvornik, Trgovište, Slovenska Bistrica, ali i susedni gradovi Niš i Pirot. Predstavnicima ovih lokalnih samouprava dodeljene su zahvalnice. Mi smo svi u Pirotskom okrugu najbliže komšije i svakako da u bilo kojoj prilici, pogotovo kada se radi o ovakvim vanrednim situacijama kao što su bile poplave januara 2021. godine, naravno da su komšije prvi tu koji će da pomognu. Tu smo da jedni drugima izlazimo u susret i kada su lepe stvari, kada su ružne stvari u pitanju, ali ono što bih možda, na čemu bismo mogli zajedno da poradimo narednih godina, to je da više imamo te zajedničke projekte, da zajedno nastupamo prema ministarstvima, prema inofondovima. Mi smo uvek tu za saradnju, meni je zaista, ja sam zaista iznenađena napretkom Bele Palanke. Mi imamo više nego dobru saradnju, da kažem odličnu, ekstra saradnju. Ne daj Bože ove poplave na neki način i ovi problemi da tu pomažemo, ali i tu se vidi da li smo pobratimi ili nismo. Zahvalnica i programu SWISPRO, kroz koji je Bela Palanka realizovala niz značajnih projekata. U sektoru dobrog upravljanja, rodne ravnopravnosti i socijalnog uključivanja. Opština Bela Palanka je zaista bila aktivna na svim poljima i veoma smo zadovoljni saradnjom sa njima. Nagrade i za učenike generacija belopalanačkih škola i najbolje studente iz Bele Palanke. To jeste stimulacija, uvek sam to i govorila, da to jeste neka vrsta stimulansa za dalje napredovanje i motivacija svakako. Nije bilo zaista lako, nisam bila jedina koja je mogla da dođe do ove pozicije. Drago mi je što je opština Bela Palanka nagradila i ostale moje vršnjake, buduće studente, doktore nauka. Posle Svečane akademije otvoren je i prvi garni hotel u Beloj Palanci, Mala Moskva.